Kako mi to da se uđe? Ajde, Oli, pojesi ti tog davrana velikog. Okej. Nemojte se prskati. Evo mali. O, taj je fini. Bravo, Stalkane. Ode na drugu stranu. Lijep, baš pravi. To su oni prvi jutros. Koliko? 12, 13? Nisam bilo. Nisam nije. Bravo, Stalkane. Bravo. Gledaj ga, još se vidi. Vidiš ga? Eto ga, udari ga štapom. Eto ga ste tebi. Evo i ovdje. Ne vidim jebot, ja to. To ja ne vidim što ti pričaš, a ako je tu... Daj, ako ćemo kasnije tu doći, evo, bacit ću i nekako. Ljepota. Da, baš je prekrasno.